Pozdrav Sekiraši, već sam strkao, a nisam ni počeo da sastavljam ovaj legendarni build. Zašto kažem legendaran? Zato što nikada do sada u istoriji Exa nismo napravili build koji je totalno girly build. Dakle, ženski build i namenjen ženskoj osobi, a opšte je poznato da mi vrvimo od ženskih osoba na X kanalu i publike itd. itd. Međutim, želeo sam najiskrenije da tu nepravdu u potpunosti ispravim. Generalno gledano na svetskom nivou ne postoji mnogo girly buildova i odlučio sam da napravim jedan, a kome drugom nego našoj Leci Šagarepici. Pa ne tupimo mnogo, idemo detaljno nakon introa. CDK Offer je sajt specijalizovan za prodaju pristupačnih softverskih ključeva. Primjera radi, ako iskoristite promokod X, dobit ćete dodatan popust od 25% na Windows 10 OEM ključ, koji posle možete upgradeovati na Windows 11. Sa X kodom kompletan Office 2019 Pro Plus paket kupit ćete po ceni od svega $46. U avgustu mesecu CDK Offer nudi Back to School akciju gde možete uz promokod FAIR dobiti 15% popusta na miševe, tastature, slušalice, pa čak i gaming stolice. Ok, ovaj build će biti skroz drugačiji od bilo čega što smo do sada radili na Exu. Ima neverovatan nivo detalja, dosta je modovano, dosta je neke stvari urađeno što nikad nisam uradio i oduševit ćete se sigurno, ja sam se oduševio i sad je potrebno sve to sklopimo u jedan build, u potpunosti build, dakle i računar, i monitor, i tastatura, i miš, i podlogu sam čak pravio, čak sam pravio neki eksterni display, neverovatno. Ali da krenemo po redu, krenemo pre svega od monitora. Pre svega želeo bih se zahvalim kompaniji Asbis koji nam je poklonila ovaj IAMA monitor, odličan. Japanac! Što bi se reklo, nema greške, 27 inča, Full HD rezolucija, IPS panel u potpunosti beli i ovde krećemo sa tom čuvenom forom kad pitaš devojku koji ćeš laptop, ona kaže rozi, koji ćeš laptop, ona kaže beli. E tako i ovde, koji ćeš monitor, beli monitor. Sjajan monitor u pitanju i skroz će odgovarati Leci iz jednostavnog razloga što Leca dosta čita sa računara, a ovaj monitor ima blue light filtere, tako da veliki pozdrav još jedan za Asbis, sjajan monitor su dali. A idemo sad na ostale komponente. Ova grafična karta koja ovde sad vidite, u neke delove sam ofarbao u belo, čak sam i ovaj kabel morao da farbam u belo, ne možda verujete koliko je teško pronaći DisplayPort kabel bele boje. Nisam uspio, na kraju sam ga ofarbao i sve ću to detaljno da objasnim. Ali vratimo se na komponente. Dosta se farbalo, dosta se zezalo. Srce sistema čini AMD Ryzen 5 5600 procesor. Zatim imamo ADATA 16 GB Spectrix memorije. Zatim imamo ADATIN Swordfish SSD. I imamo Sapphire AMD Radeon RX 6500 XT grafičnu kartu. Šta je bila ideja? Leca nije neki hardcore gamer, odnosno nekada igrala Counter Strike dok je još bio u nekim beta fazama. Više uopšte ne igra. Njoj je bitno da ima jaku i stabilnu Office mašinu, ali da i tu i tamo može da se poigra. Tako da grafična karta je entry level AMD grafična karta, ali skroz ok za 1080p gaming. Procesor je više nego dobar za bukvalno bilo šta. Ok, kad kažemo bilo šta, dakle Photoshop, Premiere, naravno već pomenuti gaming i sve ostalo. Odnosno sve što Leca radi računaru. I ovaj računar će u potpunosti biti personalizovan i optimizovan za Lecu. Izbor kulera je pao na Deepcool AK400, ali šta je fora? Ovdje imamo crnu varijantu, a Deepcool je bio mega cool i poslao je belu varijantu kulera, zato što na ovom buildu bukvalno sve mora da bude belo i insistiramo na beloj boji, vidjet ćete uskoro zašto. Izbor kućišta je pao na NR200P, ali neću još to da vam pokažem, kućište je bukvalno sad totalno rastureno i vratit ću se na kućište jako brzo, ali koji moment je bio genijalan? Povezali smo se sa sajtom Malina 314 i ljudi su nam poslali jedan AMOLED display od 5 inča koji će služiti kao eksterni display na kome ćemo kroz AIDA 64 software prikazivati temperature i slično. Već sam razvio taj HUD i neću da vam ga pokažem, neka malo tizujem. A kao što rekao, sve u detaljima kod ovog builda, tako da ajde krenemo od tog detalja. Pomeramo i jamicu ovde, mnogo gotivan i mnogo lep monitor, sve će lepo se uklopi. Leca Šagarepica, tako je svi znaju, nekada je imala riđu kosu i njoj je osnovi riđa kosa. I zbog toga se došlo do toga Šagarepica, a onda je odlučila na svim mrežama da se potpisuje sa Šargarepica, odnosno s Hargarepica. I kad smo kod Šargarepice, napravili smo jednu šargarepu. Inače, ceo ovaj sistem ovde koji ćemo sada sklopimo i do toga ćemo krenuti zapravo u ovom buildu, se sastoji iz 4 dela. Ova šargarepa se zapravo sastojila iz 2 dela, jer kad 3D printer nešto treba da isprinta, pogotovo ova peraja gore, on kreće od dole i odavde je bukvalno printao na gore i onda je završio ovde gore sa perajima. I isto tako da bismo dobili ovako lep špicasti vrh,
moralo je da se ide ovako. Ovde ne moram da objašnjam ko je pomogao. Pomogao je Neša iz Esec Moca i Nešo, veliko ti hvala, stvarno, bez tebe ovo ne bi mogu da iznesem. Odnosno, mogu bi ja sve bez tebe, ali bi morao da zaboravim i na brak, i na sve žive obaveze, i bukvalno na sve u svom životu. A s druge strane, ne treba ni svako sve da radi. Neša je profesionalac u ome i napravio je ovaj 3D model. Sad, šta sam ja uradio? Spojili smo ovo sa Loctite lepkom, odnosno super lepkom, i tu nema neke prevelike filozofije. Ofarbao sam sve u naranđasto, ofarbao sam peraja, odnosno rep, šagarepin, ofarbao sam ovo u crno, izvukao sam kao šagarepa, ima one stvari jako malo sa crnom farbom i to je ispalo jako cool i to će staviti ovako ovde na stolu. A onda imamo dva ova dela koje sam isto ofarbao u belo i by the way farbalo se, ne možda zamislite koliko se farbalo. U jednom momentu me zabolila glava farbanja. I onda to ide ovako ovde i ovde će doći taj display. I tu će se prikazivati sve i svašta i taj HUD kad budete vidjeli oduševit ćete se. Ništa, hajde da sklopimo sve. Inače ovako se zove firma Waveshare. Sjajni su display u pitanju. Još jedno veliki pozdrav za ekipu iz Maline 314. Ja kad sam vidio da postoji sajt kao što je Malina 314, bukvalno sam se raspametio i oduševio, nisam mogu da verujem. Dobijamo USB kabel koji ima feritno jezgro i koji je micro USB tipa i on služi za napajanje displeja i dobijemo kratki HDMI kabel. Sada, pošto su ovi kablovi crni, mi to nećemo koristiti. Međutim, da pokažem šta sve dolazi u paketu, to je jako bitno se razume. Sad ok, ja sam ovdje ubacio i neke šrafove koji će nam trebati. Dobijemo gomilu ovih konektora. Ovdje je konkretno HDMI konektor da okrenemo HDMI na suprotnu stranu, isto važi i za standardni USB port, dakle ne moramo ovaj micro USB da koristimo. Onda mini HDMI na HDMI konektor i ista priča kao malo pre za HDMI samo za USB. Dobijamo gomilu šrafova i distancera za sam display. I to vam sad isto nije jasno, ali kad vam budem pokazao, ovo su isto šrafovi koji su mi bitni. Display izgleda ovako. U pitanju je 960x544 piksela, u pitanju je AMOLED display, što je mega cool. Dakle, crna je baš crna. Sada imamo zaštitnu foliju ovdje koju ćemo da skinemo kasnije. HDMI port, jack za slušalice, dakle ima i audio pass-through, kao bilo koji drugi monitor, napajanje putem micro USB-a, ali i touch. Ako priključimo još jedan micro USB, bukvalno može sve da bude na touch. Mi nećemo koristiti touch funkciju i nama touch funkcija u ovom momentu nije bitna. Bitno nam je da prvo spojimo ovaj ovdje deo na šargarepicu. Kako ćemo to da radimo? Pa tako što ćemo da iskoristimo malo šrafove, a malo ćemo da iskoristimo i dvostranu samolepljivu traku, odnosno koristit ćemo i dosta ovom bildu. Evo ih beli kablovi, dakle beli HDMI, beli micro USB, to sam uspeo da nađem da kupim, odnosno kocka se izlomio čovjek dok je našao. I stavio sam u feritno jezgro koje je dosta veće da ne bi imali magnetne interferencije. Dakle, što bi se reklo, sve radimo po pesu. Treba će mi iFixit. Šta mi je ideja? Ideja je da sa ova dva šrafa ovo sve ovde prišrafim. Napravljene su rupe, probušeno sve, ali hoću malo i da ojačam celu priču tako što ću stavim ovu dvostranu samolepljivu traku, tanku, s ove ovde strane i da tako praktično pojačam celu ovu priču. Vidjet ćete i sami, ovaj build je kompletan u detaljima. Dakle, baš mnogo detaljima, nestvarno mnogo detaljima. Ovo stavljamo ovde. I to sad već jako dobro funkcioniše. Šraf duga 9. Idemo polako. Nemo, kad bude uhvatilo, nema ovo gde. Neša je ovo savršeno isprojektovao, svaka ti čast. Ali ništa drugo nismo ni očekivali od Neše. Sada, koji nam je sljedeći korak? Skidam ovu zaštitnu foliju. Stavljam display ovdje. Sad vidim kako to izgleda s ove strane. Da, izgleda pre-cool. Stavljam display tu. On ima duplu zaštitnu foliju. Ok. Ovo bi bilo baš glupo da nisam pravio. Vidim, ima dve, ladno. Sada, ovi ovde šrafovi, imamo ih tačno 4. I svi su imbus šrafovi. Pre nego što ovo uradimo, zabošćemo kablove. HDMI konektor i napajanje. Ovaj kabel malo savijem da bi ispoštovao priču. Idemo šraf po šraf. Jako pažljivo, jer ipak je u pitanju polikarbonat, odnosno ovaj filament je neka vrsta plastike. I to sad ovako stoji na stolu. Sad, kako se to napaja i kako to funkcioniše? Pa eto, USB i HDMI. I sad, naravno, ovo se ponaša kao bilo koji drugi display. Ok, ovo je 2. I evo, prešli smo sa mišem i možemo recimo i prozor da prevučemo ovde. Tako da, to je setupovano i tu više nema šta da se tupi. Gasimo mašinu i bacamo se dalje na sklapanje i sve. Ovaj build će biti s brda s dola, ali kad završimo, bit će epski.
Kratak predah. Thermo Grizzly, najbolje termalne paste i padovi u VIP House, čekirajte link u opisu. Ok, skidamo komponentu po komponentu, naravno bit će u pitanju SFX napajanje, ovdje imamo crno SFX napajanje, Cooler Masterovo, ali Cooler Master ispao mega cool i poslalo nam je belo napajanje. I tu sam isto imao intervenciju kod farbanja nekih delova kablova i konektora, jer kao što rekoh, bukvalno sve mora da bude u tom belom tonu. Ok, grafičnu kartu sam morao da ofarbam u belo, odnosno ovo mi pozadi bilo bitno da bude belo i ovo je ovdje bilo bitno da bude belo. Inače, grafična karta je crna u potpunosti. Ovo se ne vidi, tako da sam strateški farba ono što je bilo bitno, mada je jako cool, bate, ono, kad bi Safir prodao ovakvu grafičku kartu, mislim da bi mnogo više ljudi kupovalo, mnogo je cool. Memorija mlečno-bela, zapamtite ovo, posjeća na plexiglas. I cooler koji sad skidamo, a stavljamo ovaj AK400. Šta je bio problem kod ove matične ploče? By the way, u pitanju je Biostar matična ploča i veliko srce za Biostar. Naime, naletao sam na problem sa kompatibilnošću ovog ovde coolera i ove matične ploče. Mislim, vidjet ćete o čemu se radi i uspeli smo to da intervenišemo, da sredimo i Neša i ja. Već imate neke bele detalje ovde, odnosno sive, ovde sam ubacio SSD, imao je ovde hladnjak i nosi oznaku B550T Silver. Dakle, sve zasnovano na B550 AMD chipsetu. Šta se desilo? Nismo mogli ovu Deep Cool šnalu da nikako montiramo, jednostavno bukvalno morali da razbušimo ovde šrafove i da razbesnimo šnalu na ovu ovde stranu kako bismo dobili ono što je bilo potrebno da sve završimo. Ali, sa tom intervencijom smo uspeli to sve rešimo, tako da ćemo sad samo zamenimo, pošto sam već imao AK400 cooler, by the way imate u opisu link do te recenzije, pogledajte ako već niste. Ovaj cooler koji ćemo sada stavimo je identičan, samo je beli. Ne treba nam kačenje, što je sjajno. Bukvalno samo treba cooler, čak nam ne treba i ventilator, a doći ćemo uskoro i do tih ventilatora. Vidiš, totalno beo cooler, ima čak i nanetu termalnu pastu, što je samo po sebi sjajno i ovo nam bukvalno ne treba nijedno drugo, samo nam treba telo coolera, a vidjet ćete uskoro zašto, ali prelep cooler, totalno beo, vidiš koja je razlika. Skidamo termalnu pastu, pošto cooler već ima termalnu pastu i procesor je normalno već instaliran i kao što rekao, u pitanju je 5600 procesor, Ryzen 5, 5000 serija, legendarna 5000 serija, stvarno AMD sa ovom serijom napravio jedan ozbiljan boom, tako da se očekuje dosta od 7 serije, odnosno 7000 serija da budem precizan. 6 korova, 12 izgara, nema tu neke prelike filozofije. Evo, montiramo cooler, dakle Deep Cool logo da bude gore. By the way, matična ploča ima slot za Wi-Fi karticu i dolazi ovaj ovde LIM i antene, odnosno konektor, ali sama kartica ne dolazi, tako da sam ubacio AC. Intelovu Wi-Fi karticu i to sve funkcioniše i radi baš kako treba. Ovo sad za trenutak ostavljamo sa strane. Neka ovde, kako volim ovaj moment, ono ga vidim. Neka ovde, idemo dalje. Belo napajanje i nekada crni, a sada beli kablovi. Da, ovo su bili crni kablovi, a evo vam dokaz da su bili crni. Još zaboravio sam da poskidam ovo, ostalo je, još bio je crn. I ovo su kablovi od kućišta. Sve sam morao da farbam, jednostavno došli su crni u paketu i mnogo su se videli. Zatim šta sam dalje farbao? Farbao sam konektore, vidiš, do pola je crn, do pola je beo, čak se vidi ovde malo farba, ako da je prešlo, to se neće vidjeti. Tamo gde je bilo bitno da konektori budu beli, to je kad napajanje ovako stoji, čak sam ovaj ovde deo konektora ofarbao u belo. Biće vam savršeno jasno zbog čega je ovo ovako urađeno kad dođemo od tog dela. Ovo su svi kablovi koji su nam potrebni, već je pripremljeno. A išao sam toliko u detalje da sam čak i šrafove farbao u belo. Pogotovo ove dugačke ovde, oni su jako bitni, normalno. Backplate shield je ofarban u belo, antenu sam ofarbao u belo. I čak sam i ove žičice za ventilator coolera ofarbao belo, neke ih ovde. Ventilator na procesoru beli, Corsair ventilator, radili smo recenziju ovih ventilatora, u opisu imate link. Imaćemo kontroler za, pa vidjet ćete, kontroler za sjajne RGB efekte. Sve će normalno da vučete u neku roze boju. Inače, ideja za roze PC se javila bila za vreme pandemije, Leci je trebao desktop računar u to vreme, odnosno bilo kakav računar, kasnije je nabavila bila laptop ili ne, više sam, nebitno je, ali tele računar. I neka suština je bila da smo na XCOM kanalu se zezali kad će Roze PC, i napravili smo bukvalno mimo toga, čak i jedan od korisnika napravio svoj YouTube nalog koji se zove Roze PC. Tako da očekujemo od tebe komentara, a očekuj da ćemo da pinujemo. E sad, kad sam rekao da se išlo u detalje, s ove strane imamo Corsair nalepnicu i ona se neće vidjeti jer ventilator će ići s ove strane, a s ove strane imamo custom šargarepica nalepnicu. Zapamtite dobro ovu šargarepu, ova custom šargarepa koju ćete vidjeti svugde u buildu. Skidam sad ovo zaštitno ovde. I dobili smo bukvalno šargarepica ventilator. Sada dolazimo do kućišta.
NR200P, ali ovako u delovima. Ovu mrežicu sam isekao, vidjet ćete kasnije zašto. Ovo sam mora pažljivo da vadim, samo za početak da izvadim ovaj ovde Corsair RGB hub. I sada krećemo pažljivo vadimo kućište. Cover za matičnu ploču od pleksiglasa, isečeno od CNC-u. Ajde sad vam pokažem odmah jedan detalj. Grafična karta će biti u potpunosti pokrivena, dobit ćemo jednu jako lepu ravnu površinu. Iskoristio sam s ove strane mrežicu sa jedne od bočnih strana, pošto s jedna strana će biti staklena. Ovde je ta šargarepa i praktično je ovo grill za ventilatore. I ovo sam ovde isto na pleksiglasu isekao i ofarbao sprejem u naranđasto da ispratimo taj šargarepica branding. E sad, kućište, pre svega dva dodatna Corsair ventilatora koji nikad nećete pogoditi, ali imaju nalepnice, ono se šalim se, ovo su Cooler Master ventilatori, ali imaju te nalepnice. Isti taj šargarepica, to sam već pripremio. Evo viš, od ove ovde mrežice, bele, pošto jedna nam treba stranica, druga ne treba, i ovo je boja kućišta. To je ta neka mnogo lepa roze boja, znači prelepa je boja. Stvarno Cooler Master pokida ovo, mislim ja se uopšte ne ložim na ovu boju iz očiglednih razloga, ali skapirali ste o čemu se radi. Gornji top, stavit ćemo ga ovde. Donji deo kućišta, i tu sam stavio dva, ta ista Corsair ventilatora, ovdje nisam lepio nalepnice, s ovo neće vidjeti dole, mada imam nalepnice, zalepim na to, što da ne, zalepit ćemo. Napravili smo više nalepnice, u stvari sad ćemo to prvo da uradimo kad se zezamo i kad radimo, ajde da uradimo da napravimo tu perfekciju do kraja. Dve nalepnice, evo jedna ovde, jedna bi trebalo bude sola ovde, tako je. I evo jedne sola. Iako ovo neće se vidi, ali mi znamo da je tu. Da izbacimo kompletan vazduh iz nalepnice, to je isto jako bitno. A ove šargarepe posle lepimo nekim mestima u kućištu. Šine koje spajaju sve, prednja strana, očekivano roze, donji filter, to ide ovde. E, sad vam je verovatno jasno zašto sam izbacivao crne detalje u potpunosti. Mislim, ima tu nekih crnih šrafova, imaju ovi crni šrafovi, to se neće vidjeti. Ima ovo ovde, ni to se neće vidjeti, vidjet ćete zašto. Ima ovih pop nitni, to se neće vidjeti. Ovde sa ove strane se radi svi beli šrafovi, ovo ću na kraju korektorom, bukvalno uzem ovako belo i da prođem. I idemo na sklapanje. Možda će vam redosled biti čudan, ali zapravo sada ubacujemo odmah matičnu ploču. 4 šrafa. Dobro, matična ploča. Pre matične ploče, ne nikako tu Dušane, vratit ću na mesto. Pre matične ploče za malo da zaboravimo da ubacimo ovo i onda bismo imali mnogo glupu priču. E sad, ovo je bilo crno, možete i sami da zamislite kako to izgledalo pozadi. A sad kada je belo izgleda savršeno. Dobro, e sad, idemo na matičnu ploču. Tu nema neke prevelike filozofije. E sad, šta radimo? Stavit ćemo samo dva šrafa, zašto samo dva? I to ova ovde bliža, pa bit će vam jako brzo jasno. Pritom te šrafove nećemo da šrafimo do kraja. Zašrafit ćemo i na kraju i to će vam biti jasno. Jako brzo. Da viš čak i šrafovi se ne pojedu. Zašto ovde? I mogu da provučem ovde kabel u 24 pina. Pošto imam iskustvo sa ovim kućištem i moje računar je zasnovan na ovom kućištu, odnosno moj desktop. Jako se dobro upoznam s ovim kućištem i obožavam ga. Znači stvarno je genijalno kućište. E sad odmah možemo da stavimo i napajanje. Zaboravio sam da ofarbam ove šrafove za napajanje, stavit ću srebrne, oni nisu toliko upadljivi. Vreme je da vratimo ovaj kabel, to je kabel koji ide do napajanja. Imamo dva specifična šrafa. By the way, ovo kad farbate šrafove, otkrio sam forum, mislim, izmislio sam, ne znam da li ovo inače ljudi rade, ali ja sam bukvalno ovo izmislio. Mislim, mislio da još neko uradi ovo. Staviš dvostranu slepiju traku i samo ih bukvalno ako pritisneš i uhvate i stoje tako i onda se mnogo lako farba. Ne. Za malo pogreška. Ovo se prvo provuče. Sada, morat ću ove šrafove neke na kraju da pecnem sa korektorom. Ali to sam i očekivao će se desi. Samo bukvalno korektorom sam ovako ofarbao, to ćemo bukvalno sutra. Daj, dok sklapam onda objasnim celu priču. Ideja je da ovde sastavimo celu mašinu i da otprilike vi dobijete obrise kako će naš build izgleda. A da onda napravimo video u kome ću ja sve ovo da leci instaliram kući kad on nije kod kuće. Već sam se dogovorio sa Koljom. Kolja, veliki ti si car, hvala ti na saradnji. I cela ideja je da ona dođe i da se iznenadi i da vidi ovaj build kod kuće. Nema šta. Belo napajanje, beli kabel koji mogu posle da ovde vezicama, kako je on inače standardno, da ga uvežem. I ovo da ubacim ovako ovde. I ovde držamo kabel.
Da, i ovo je skroz legitimna priča. Dok smo u ovoj poziciji, hajde da pobodemo sve kablove u napajanje. Ovo je osmopinac i ovde sam ga farbao zato što će iz ovog ovdje ugla moći da se vidi. Sad ovo se dovoljno ne vidi, ali konektor je virio bio. I konektor je mogao da se vidi. Sad CPU, srina, izvini, prvo ćemo 24 pina. Ali kad se bude gledao iz ovog ovdje ugla, ti ćeš vidjeti samo belo. Procesor idemo u najbližu priču ovdje. Treba nam 1 SATA. Kod ova kućišta je sve ono urađeno kako treba, samo moraš bukvalno paziš kojim redosledom šta stavljaš. I kabel za grafičnu kartu. To je neka suština, ali sada iz ovog ugla svi kablovi su beli. E sada, odmah prolazimo ovdje iza. Sad kapice što su crne sa druge strane, to ne treba da vas brine, to se ništa posle neće vidjeti. Mislim, ok, vi sad to ne vidite, ali ja sam to sve već prevideo. Tako da, odradio sam to najiskrenije. Dosta je bilo planiranja. Tu je sada prva vratolomija. Ali mislim da će biti lakše ako odvrnem i ovaj ovdje šraf. NR200P ovako. Znači, mora da vidim s koje strane će doći kabel. Kabel je s razlogom kratak ovako. Mislim, ali bilo bi mnogo lakše, to se tako kažem da sam sklonio na napajanje. Što ću možda i da uradim. I može ovako da se skine. Da ga spustim dole. Ovako. Sad se mnogo lakše radi. Samo ovaj kabel je problematičan, on me najviše brine, ovi ostali neće biti toliko problematični. Cela poenta je da ga spustim ispod matične ploče i da ode iza i kad bude došao taj cover za matičnu ploču, ideja je bila da se kabel uopšte ne vidi. Zovem Kolju danas i kažem mu očekuj sutra računar, kaže jel gotov? Pošto on treba da nas uvede u stan, meni kocku. Ja kažem, nije, rekao sam ti prošli put budeš diskretan dok razgovaraš, može da čuje. A Leca je bila tu ladno kući. Inače, ako vas zanima, da li je moguće ofarbati kabel i da se ne kruni, nevjerovatno, ni ja nisam verovao, ali da, bukvalno se ne krune kabeli. Sad sa ove strane pritisnemo sa ostalim šrafovima. Kabel od 8 pina, a mogao sam njega da ubodem pre montiranja ovog konektora, bio bi mi život lakši. Ali pošto sam ja Dušan Srbljak, ja volim da mi bude život teži. Opa! Ništa. So far, so good. Sada idemo na neke zajebancije. Vidite, ideja je da ovaj cover ovde dođe ovako ovde. I kad bude došao ovde ventilator, bukvalno se ništa neće vidjeti. Sada, ja sam zašraf i ovaj ovde šraf, ali sam zaboravio i ovo sam pripremio. Bukvalno s jedne strane se šraf i s druge strane navlačim i kako sam probušio rupu, sad ću vam pokažem kako sam to osmislio. I to sad drži matičnu ploču, a istovremeno je distancer da drži ovo. I ovdje ću zalepim sad dvostranu samolepljivu traku. I to sam trebao da pripremim ranije, to sam se zeznuo sada, bit će mi teže. I onda kad ovo dođe ovdje, ovako, i kad montiramo, to tako tu stoji. Ako hoćeš detalja, kad je toliko detalja i merenja, znači kako god da meriš, opet nije dobro, ovo proširimo u ruku. To je to, još kad tačno legne ovdje. I to ga drži i ovdje kad se zalepi ovako, nema to gde. To bukvalno nema gde, samo da vidim da li mogu preko ovog šrafa ovdje gore. To sve bela površina, a vidjet ćete zašto je bitno da imamo što više tih belih površina. Sve vam govorim, vidjet ćete, ali stvarno ćete vidjeti, takav je build, ono, vidiš da sam krenuo totalno naopako build. Od pozadi, što bi se reklo. Dvostrana samolepljiva traka, koju ćemo ovako da stakujemo. Što je debela milimetar, a meni treba 2 mm. Sad to isto ponavljamo na ovaj veći delu ovde. Ja se izvinjam ako vam video nisam otvorio savu hajpu, pošto bukvalno se danima zezam svojim buildom. I nekako sam ga ja u glavi već sklopio i najiskrenije toliko me mrzelo da ga sklapam. A cijela ideja je da imamo još mnogo posla i onda morao sam ovo da sad završim. Ideja je da ovo sutra odnesemo Leci i zatvorili smo tu priču, što je sama po sebi ludnica. Ovdje ovako stavljamo. Inače stavljao sam ovdje po parčiće pleksiglasa, što ste mogli da vidite ovako, ovi delovi pleksiglasa sam stavljao kako bi podigao i napravio ovdje jednu ravan. Bukvalno slažem jedno drugo da bi dobio istu ravan. Sad ćemo provjeriti da li je to prilike ista ravan. Sad ovo nećemo još da diramo. Pardon, ne ide grafična karta, nego sam zaboravio ove. Ja vidim, rekao, vi što je malo kablova.
Ne sjećam se da je bilo ovako. Ono malo kablova jer nisam stavio gomilu nekih stvari. Dakle, ovo vraćamo na mjesto. I ja sam failovao, jes. Da, ovo ide ispod. Jebeni redosledi. Ko ih izmisli. Kako je bilo dobro da je sve haotično i nosim tu odešću i cepanu. Ostavi me. Daj lampu da završi. To je ovaj USB 3.0. Power konektor, odnosno Power Restart i ekipa. Slušajte, reći ću vam iskreno, mislim da sam ubao. Mislim. Ali da tvrdim, nema šanse. A poslije se može sa vezicama s ove strane da se pritisne. I imamo problem s ovim kablom. Ne može da dosegne ako ga napadamo odavde. To mi se nikako ne sviđa. Šta je poenta? Poenta je sad stavimo ovaj donji deo. Svi ventilatori sa ove strane. Samo neko okretanje, samo neko zezanje. E sad, šta je fora? Gledaj sad foru. Sada uzimamo ovaj deo, taj deo treba da upadne ovdje. To sad uštelovati ovo ovdje, baciti, će biti seks. I znam da je bio jedan ugao gdje to mogu da uđe, da li se da, ovo što mu šefljivo ovdje. To je dobro kod ovog kućišta što može totalno da se rastavi. To u principu treba da bude ovako. Inače ovo se lepi sa jednim posebnim lepkom, Acrylfix, mislim se tako zove, uglavnom za akrilije i on istopi i zalepi Plexiglas, tako da je ovo poprilično čvrsto. I ovo kad se utegne, pošto je sve pravljeno po meri, još jedan put se zahvaljujem Neši, koji je bukvalno legenda lik. Lik je hodajuća legenda. Mislim, ja sad počinjate kapirate priču. Ovo će bude žongliranje ovde. Sada stavljamo ovu ovde šinicu. Kako je to beše išlo, više sam ja zaboravio. Jel tako išlo? Tako išlo. Ili nije? Ok, šta je bila ideja? Ideja je bila da bukvalno za grafičnu kartu sa dvostranom slepenom trakom zalepimo ovo, ali ovo je tako napravljeno dobro. Mislim, pogledaj ovo. Koliko je ovde zazor, pa ga ovo ovde pritiska. Jednostavno, ovo nema gde. Savršeno je. Samo ću ovde posle nešto da uglavim, da ga pritisnem na ovu stranu ovamo i to bi bilo to. E sada, šta radimo sada? Sad stavljamo ovaj ovde deo. Samo pre toga moram da ventilatore pobodem, odnosno treba mi razdelnici. Evo ga razdelnik za 3 ventilatora. I tim ću da kontrolišem ovaj CPU i ova dva gore. Sad imam koji je CPU fan, CPU fan, ok, taj nam treba. Sve i mogu ovdje da uhvatim sa vezicom ovaj kabel, da onda pritisnem ovaj ventilator, odnosno ovaj kabel. Ovo je kabel za ventilator, ovo je kabel za RGB, ovo je kabel za RGB, ovo je kabel za ventilator. Ovo nam ne treba ovdje, gdje su makaze kad su ti patrovi ovdje. Lepo je uhvatim, nemam glupu priču i sekao sam kabel. To je baš bilo... kako sam failovao. Kako sam failovao. Sve sam ovo lepo zatvorio, nisam ubao konektor od grafične karte. Šestopinac. Još ja vidim, ide lagano ovo sve. Pošto je najviše bio na taj kabel grafičke karte. Kako će on da se izlomi, kuda ću njega provučem. Ide lagano sve, priča pije vodu. Glupus. Ovdje pa posle imam prostora da se krije s ovim kamerom. Ovim šargarepica kamerom. Sad ćemo ovdje ovako da ga savijemo. Zavučemo ovo. Bolje nego da sad tu nešto se naprežem, zezam i slično. Sada grafična karta može da radi tek. Ne sme da mi padne dole, ok, daj. Daj vezicu.
kablove, posle utežem i stavljam kontroler. Sada idemo u novi prednji deo. Ovo uklapanje me sad najviše brine. Da vidimo kako ćemo sad izvedemo. Smetaju mi ovo ovde slova. Kako sad ovo da izvedem, crni Dušan, kako si ovo prevideo. Jer sam te ovo posljednje da lepim. Kako ću ovo sada da izvedem? Da, ovdje nije frkal, kod ovog ovdje šafa je frkal. Sad nešto majmuniše. Imamo iznuđeno, ali ok rešenje. Bukvalno su milimetri u pitanju. Kuda sam ja ušao, ja ne mogu da verujem. Eto zašto je duga devetka legendarna šrafciger. Ima rešenje i bez ovoga. Sad, šta je potrebno, još i ovo sam mogu da uradim da mi život bude lakši, mada tu bi trebalo negdje da bude, evo ga. Da skinem sad onaj film zaštitni. Znate šta, neću budem glup jebot opet. Umoran sam i ovo mislim dođe zato što sam umoran. Daj da upalim bre test stran, da vidim da li sam ja povezao sve ventilatore kako treba, znači da li se tu prvo sve okreće i slično. Pa ćemo mi lako da skidamo ovo. Pali se memorija, da, ok, sad doći i operativni sistem, butove. Sad je vjerojatno već u Windowsu. Da, dobro što sam ovo uradio. Jednostavno vidim da mi radi power taster, tu sam mogu da failujem isto. A i za malo kontroler da zaboravim da stavim, ali bi ovdje failovo. Ovo stvarno u jednom danu dve velike stvari, pravljenje huda koje nisam snimao i ovo sada nije baš preporučljivo, ali eto. Ja sam morao budem ta budala. Vidi, mislim da sam uspeo, ali hoću budem 100% siguran. Jer se bacimo na gornju ploču, ti do ova dva ventilatora. To će po sve ovdje se napakuje i neće se vidjeti. Sjajno ovaj sistem kako smo ovo rešili. Dakle, ovo ide gore ovako. I što su namagnetisali šrafovi? Ne mogu da verujem, gledaj. Viš, ovi šrafovi su bili crni, brate, ono. I to je baš iskakalo. Aj manje više ovdje gore kućica, ali i ovaj taj sistem Cooler Masterov koji je zanimljiv. I ova dva idu ovdje i ovdje. Bila je poenta da ja vidim da li će svi ventilatori da se okreću, uključujući i ovaj ventilator na procesoru. Dakle, ovo ovdje, definitivno opet podižem da bi palio napajanje ovdje. Okreću. Zvara. Ok, odradili smo test run, ventilator svetli, povedali smo kontroler i slično. I sada ćete ovdje najlakše skapirati ovu priču ovako ako okrenem. Ovaj plexiglas i ovo ispod, eto kako će u principu to da svetli, samo menjat ćemo boje. I idem sad da utegnem kablove, sve da utegnem to sve, a onda prelazimo na jednu jako bitnu stvar, znači kod ovog builda, jako bitnu stvar. Da, zaboravio sam ovo, nikad neću ovo, i ovo ću skinuti još jedno 50.000 puta. Kako je zajebno raditi ove pipave bildiće. Skinemo film. Vidi, sa ove strane ima zaštitni film. Bože me, sačuvaj od ono. Sad je malo u offu rupa, ako ovo izdignem ovdje. Evo, mora da stoji ovdje, jednostavno mora stoji ovdje. Lakše ću skapirati ako ispravim ovako, pa dođem sa druge strane. Sad vidim gdje treba da probušim rupu, odnosno treba da napravim veću rupu. Tamo sam spakovao bušilicu. Ovaj build nema kraja, drugari. Ovdje nema kraja. Sad smo tu gdje smo hteli da budemo. I u principu ovo kad ofarbam u belo u fullu je. Ništa, stavio sam posljednji ventilator pa se onda bacam na utezanje kablova, to ću uraditi u timelapsu i poslije ću da vam pokažem onaj display da vidite kako izgleda display kad povežemo sve. I da, nisam u sredi, ajde da uradim prvo kablove pa vam pokažem što mi ide.
Oki sekiraši, u tome je fora. Tih zečeva, ovih ovde šargarepica, znači pogledajte te šargarepice. Šta recimo hoću da uradim? Hoću da na Wi-Fi antenu ovde stavim šargarepicu, da bukvalno šargarepica bude na Wi-Fi anteni. Jednostavno hoću da uradim sve te džidžabidže, a tih džidžabidža, sad spremite se, ima koliko hoćeš. Evo, bukvalno recimo ovog zeca stavimo ovde, pa zec ima kućicu, recimo ovu kućicu možemo da stavimo ovde, na primer. Pa onda recimo, vidiš, neka ograda zečija, tipa da se ovde završi sa ogradicom nekom. Suština je da ima i tih korpica, i gluposti, i svega, i to ćemo raditi detaljno kod lece na gajbi, ću predstaviti celu mašinu detaljno, odnosno, jer ako sad budem lepio sve ove zečeve i slično, nesem kod nje, bojim se da se ne raspadne, pošto planiram sa duplofanom da lepim, i onda mi je bolje da jednostavno sve pripremim ovde grubo, mislim, grubo, pa opet fino, i da onda kod nje sve na njenom setupu, njenom stolu se stavimo, to je kvaka. I ovde sam napravio i hud, obećao sam da ću da vam pokažem, tako da šargarepa radi savršeno. I evo recimo, ako sad upalimo kocka i molite s te strane, tebi će lakše bude. Znači ovaj CPU-Z, bench, stress CPU. I evo ga šta se događa sa frekvencijom. Tako isto radi GPU, stavio sam CPU temperaturu, GPU temperaturu, popunio šargarepe, koliko popunja C particije, odnosno koliko popunja D particije, to će ovako negde stajati na stolu, vidjet ćemo još gde. Uglavnom, kao što je naslov rekao, ovo je bilo sastavljanje. A sad idemo na finese u sledećem video materijalu, odnosno vidimo se u sledećem video materijalu. Bukvalno sam crko, znači kocka nemoj ni da sečeš ovo, znači rasposam se. Idem ekipa da spavam, bukvalno ću odmah spavam. Jutro sam ustao u 6, sada je koliko, 8, 9. Pola 9. Da, idem da spavam, znači to je to, znači prso sam.